Hvala, gospodine Arsiću. Sve mi znamo kako je došlo do nedržavnog delovanja, to jest delovanja protiv nacionalnih interesa Srbije, pre svega i sa tim besmislenim pitanjem Međunarodnom sudu pravde, kao da mi ne znamo da je to jedna institucija koja se bavi politikom i kao i cela ta međunarodna zajednica nikad neće biti na srpskoj strani, nikad je pravda istina na srpskoj strani. Sve znamo i o tome i ko je kako došao na vlast, ko je došao nakon mafijaškog puča, šta se kasnije dešavalo, šta se desilo sa brojnim preduzećima koje su posle toga privatizovane na veoma sumnjiv način. I sve znamo o tom Vuku Jeremiću. I sve znamo i o Đilasu. Ali moram da priznam da je Srpska napredna stranka dosta kontradiktorna i u postupcima i u tome šta neki njeni članovi govore. Znali smo mi za tog Jeremića i u vreme kada je išao u američku ambasadu da se izvinjava zato što je govorio, negativno se izražavao o bombardovanju Srbije, pa je govorio da je Kosovo gorka pilula za koju Srbima treba malo šećera da bi je progutali i sve ostalo. To je objavio Wikileaks, depeše iz američke ambasade u Beogradu. Kogod je hteo, mogo je da se informiše, mi smo objavili knjigu u dva toma. Sve iz depeše iz američke ambasade u Beogradu. A na sve to, po inicijativi tadašnjeg predsednika vlade, gospodina Vučića, Jeremić je dobio podršku za kandidaturu za generalnog sekretara Ujedinjenih nacija. Znali ste to tada, niste trebali da ga podržite. Dragan Đilas je donedavno, pazite da se razumemo, Srpska napredna stranka je došla na vlast na izborima. Većina građana Srbije je glasala Srpsku naprednu stranku i niko nema pravo da se ljuti, može neko da bude nezadovoljan, ali niko ne sme da ne poštuje izbornu volju građana, jer izborna volja je svetinja. I normalno je da Srpska napredna stranka posle toga stavlja svoje kadrove na sva mesta u državi koji treba posle provode politiku i program te stranke i posle da odgovaraju na sledećim izborima i da vidimo kakvi će rezultati ostati iza njih. I u takvoj Srbiji da apsolutno vlast ima Srpska napredna stranka, do nedavno je Dragan Đilas bio predsednik Košarkaškog saveza. Kako tada nismo znali to za Dragana Đilasa? To je lice sa plakata Srpske napredne stranke koje su naprednjaci lepili po Beogradu u vreme kad je uhapšen Mišković. Znali smo to tada. Sve ovo je tačno što se govori i o tim nelegalnim firmama, i o trgovinom, medijskim prostorom, sumnjivim bankarskim računima, sumnjivim finansiranjem političkih stranaka. Sve to je verovatno tačno. Ali ajmo da vidimo da li može da bude neki sudski proces povodom toga. Da konačno jednom za sva vremena pokažemo da onaj ko krši zakon treba da odgovara pred sudom i zakonom. A ovo sada što govore narodni poslanici ili što možemo da pročitamo u dnevnoj štampi, to neće doneti nikakvog efekta i nikakve posledice. Srbija koja treba da pokaže da je ozbiljna pravna država, treba da procesuira sve one koji su kršili zakon, pa čak i one, videli smo, koje su pripadali Srpskoj naprednoj stranci, konkretno sad u opštini Požega. Tako da bude isti aršin za sve, a ne da bude, ja moram da kažem da meni to deluje kao, na neki način kao izgovor, za sve ono što je sad trenutno loše, stanje u raznim sferama društva, da bude, pa jeste, ali makar smo bolji od ovih drugih žutog preduzeća 5. oktobra i šta su oni sve radili. Ne može da, država se ne bavi time. Država ne služi za to. Ozbiljnost i odgovornost se pokazuje kada neko odgovara za svoje činjenje ili nečinjenje ukoliko je to suprotno zakonu. Kada budemo imali takav stepen
demokratije i razvijenosti pravne države, onda ćemo mi moći da pričamo o nekim standardima i tako dalje. Ukoliko budemo samo po medijima imali optužnice i ko je šta pokrao, ko je lopov i ko je šta radio, nećemo niti se boriti protiv korupcije i kriminala, a niti ćemo Srbiju praviti uređenim društvom i uređenim mestom za život. Hvala. Pravo na repliku, narodni poslanik Vladimir Orlić. Opet izgleda dovoljan jedan dan pa da se zaboravi. I Miroslav Mišković, i Marko Mišković, i Oliver Dulić, i Milosavljević, i onaj Bora Solunac iz Novog Sada, i Dulić Oliver. Tolika imena mi izgovorismo ovde da jesu predmet interesovanja nadležnih organa, da se njima bavi sud, da se istražuje i utvrđuje se šta su sve ovom narodu zgrešili, pa opet izgleda nije dovoljno. Dakle, apsolutno se bavi time država danas. Da li je principijelno ponašanje naše ili nije? Pa mislim da ove stvari o kojima ste govorili sasvim dovoljno jasno daju odgovor da apsolutno jeste. Tačno je da se Vuk Jeremić dovijao i previjao i da je molio za podršku Aleksandra Vučića kako bi se kandidovao za funkciju Ujedinjenim nacijama nedavno. Znate onu koja je propala. To je potpuno tačno. I može danas Vuk Jeremić da priča od jutra do sutra da nije tako. Ima ljudi koji su svedoci i koji se jako dobro sećaju kako je kumio i molio za neku podršku. Međutim, ono što je najspornije u celoj toj priči vezano za Jeremića i njegov mandat tamo, a to je ovo kako je brukao Republiku Srbiju, sarađujući sa tim Lozojama, Hovovima i sličnima. Moram da vas podsjetim, za to se saznalo i to se na planetarnom nivou saznalo. Pre, čini mi se, godinu i po, dve dana, je li tako? Tada je pokrenut postupak u Sjedinjenim Američkim Državama, istraživali su tog Hoa i počeli da se bave i samim Jeremićem. Kažete, nešto što se kroz medije plasira. Pa mi smo, upravo od američkih medija, i saznali za taj slučaj. Oni su to osvetlili. I onda su se pojavili, na osnovu njihove istrage, i oni snimci i fotografije, gde se vidi da Jeremić, kao sekretar na sastanku, upoznaje jednog belosvetskog tajkuna sa drugim, pa su se onda pojavili tragovi istraga i o jednom i o drugom u njihovim državama, pa se utvrdilo kakva je njegova bila uloga u svemu tome i pred tim svetskim medijima obrukana je Srbija zbog toga što je on to tada na taj način činio, a za što se očigledno nada da se neće saznati nikada. Ali u tome nema, apsolutno nema naše odgovornosti. Pomislite u nekom trenutku da će neko možda da nešto dobro uradi za Srbiju jer je dobio priliku da to uradi pred institucijom kao što su Ujedinjene nacije. Pa se ispostavi da niste bili u pravu, a pomislili ste da je to možda moguće. Ali da se ovako nešto desi, to, ja sam siguran, niko nije očekivao. Ne može pristojan čovek da uopšte pretpostavi da je neko za ove stvari koje Jeremić pokazao, da je za njih sposoban, da je sposoban zaista. Dakle, to je njegov odnos pre svega prema državi Srbiji i prema ovom narodu. Nema veze sa nama. Ako pričamo o principijelnom stavu, ako pričamo o ozbiljnosti i odgovornosti, njih ste pominjali. Pa eto, Požega vam je jedan od odličnih primjera da ih zapravo ima. I ozbiljnosti i odgovornosti i spremnosti da se ta odgovornost nosi. Na bilo koji način. Ali uvek treba čovek da bude pošten i da priču vodi od samog početka do kraja sa jednakim principima, jednakim aršinima. Jer neodgovarajuće postupanje prema interesu građana, ono što nas rukovodi, ja se slažem, treba da bude. Kakav je interes građana u tome da Radio Televizija Šabac ima svoj studio na trećem spratu u opštini Stari Grad? Meni apsolutno nije jasno šta građani Starog Grada dobro i korisno imaju od toga. Ako ćemo da se složimo da nemaju ništa, već je samo korisno Bastaću, Đilasu i toj ekipi koja se na ovaj način ophodila prema Srbiji kao što su to radili Đilas i Jeremić, ja onda mislim da onaj ko vodi računa o interesu građana to ne treba da podržava. Ja se slažem oko toga možda. Pravo na repliku, narodni poslanik Aleksandar Šešelj. Ja sam pre svega dao primjer Požege kao jedan pozitivan primjer, ali to je samo kap u moru. Mi sada vidimo da pokapšeni su neki ljudi, to je tačno. Malo sudskih presuda, malo procesa. I najkrupniji kriminalci, oni o kojima pričamo, 5. oktobar, žuto preduzeće, zavili su Srbiju crno, razorili su Bud, zašto su prodali naša preduzeća tom pljačkaškom privatizacijom i hvalili se posle kako je to nešto dobro, kako je to nešto moderno, kako će to pomoći Srbiji. Ako primenimo takozvanu
šok terapiju, oni su i dalje na slobodi. Čak su neki savjetnici ove vlade. Mlađan Dinkić, Aleksandar Vlaković, Miroljub Labus. Gde su procesi protiv njih? Mlađan Dinkić, konkretno, savjetnik Aleksandra Vučića za ekonomska pitanja. Mlađan Dinkić od 2014. savjetuje Aleksandra Vučića zajedno sa ovim Veljovićem, koji je savjetnik za bezbednost, bivšim direktorom policije. Oni su savjetnici. Šta može da savjetuje Dinkić? Gde je proces protiv njega? Šta je sve lagao, obećavao i u šta je sve umešan, pogotovo u one 24 apostrofirane privatizacije? Delovi tog režima, delovi G17+, delovi DOS-a i dalje su inkorporirani u režim Srpske napredne stranke. Evo je Zorana Mihajlović prvi primjer. I to što sada radi sa američkom firmom Bechtel je takođe, dakle, krađa građana Srbije, da se bez tendera daje posao po enormno većoj ceni američkoj kompaniji Bechtel. Što se tiče opštine Stari Grad, gospodine Orliću, dajte dokaze za kriminal, dajte dokaze za korupciju, policiji, tužilaštvu, da vidimo ko je gde umešan. Uradite isto ono što su tužilaštvo i policija uradili u Požegi. Da vidimo ko je kriv, ko je prekršio zakon, gde se zakon krši, koliko su građani oštetili, taj da odgovara ko je prekršio zakon. A ja bih pre svega rekao da bi bilo mnogo bolje i korisnije za vas da prvo očistite svoje dvorište pre nego što prebacujete za koalicije drugim političkim strankama, pre svega u opštinama gde je Srpska napredna stranka na vlasti sa strankom demokratske akcije Sulejmana Ugljanina. To su i dalje Prijepolje, Priboj i Tutin, ako se ne varam. Ako Marko Bastać krši zakon u opštini Stari Grad, treba da odgovara. Ako je to kriminal. Ali isto tako je kriminal i krivično delo kada predsednik jedne političke stranke u Srbiji naziva tu istu Srbiju fašističkom, Srbe kao narod genocidnim, Srbe ratnim zločincima koji su počinili etničko čišćenje i genocid nad Bošnjacima još pre 1000 godina u Sandžaku, današnjem Sandžaku, otvoreno se poziva na separatizam, na nezavisnost takozvanog Sandžaka ili Raške oblasti, vi ste sa njim u koaliciji. Ako mi u tome grešimo, dajte da vidimo ko je prekršio zakon u opštini Stari Grad, ako je došlo do kršenja zakona, a ovo su očigledne stvari, izjave, malo vidimo u medijima šta govori Sulejman Ugljanin, vaš koalicioni partner iz Priboja, Prijepolja i Tutina. Pravo na repliku, narodni poslanik Vladimir Orlić, izvolite. Znači ovako, ti ljudi o kojima pričate, ja sam pitao juče, mogu da pitam ponovo, ako je to sporno što kažete da je sporno, onda ne treba da vam budu partneri, koalicioni partneri, politički partneri i tako dalje, a jesu. I još sam vam rekao juče, pričati je lako, možemo mi u nedogled jedno te isto šta ko misli, ko će teže reči da iskoristi, ali se konkretnim delima pokazuje da li za nekih reči stojiš, konkretnim rezultatom se meri da li si uspeo nešto da napraviš i da čujete i da naučite. Neoborivi dokaz da je ispravno sve ono što radi Aleksandar Vučić i da ima rezultate je činjenica da je evo danas Ramuš Haradinaj podneo ostavku jer će sad lepo da ide pred Međunarodni sud u svojstvu osumnjičenog. I on će da izgleda polaže račune za sve ono što je radio, a na što smo mi ukazivali, što se sigurno ne bi dogodilo da nije bilo jasne, tvrde, principijalne pozicije Aleksandra Vučića i Srpske napredne stranke. E to možeš da napraviš kao rezultat kad se ponašaš kao Aleksandar Vučić i Srpska napredna stranka. A u vreme tih Bastaća, tih Đilasa i ostalih Tadića. Samo su Srbi, tako je. Bili na tapetu, Srbi su bili optuženi, Srbima se sudilo, a protiv ovakvih poput Haradinaja nestajali su dokazi, gubila su se imena i svedok je gutao mrak. U tome je razlika, u toj vrsti rezultata koji ili postoji ili ne postoji. Što se tiče krupnih riba u Srbiji koje su odgovarale,
ja ni jedne krupnije od Miškovića ne mogu da se setim. A u čije vreme je on postao predmet interesovanja organa, pa su mu dolazile i raznorazne presude, onako redom, i ja sam uveren, bit će toga još. Pa upravo u vreme Aleksandra Vučića i Srpske napredne stranke. Je li bilo hrabrosti, je li bilo spremnosti, je li bilo rešenosti da se neko bavi najkrupnijom od svih najkrupnijih riba? Pre Aleksandra Vučića, Srpske napredne stranke, nije nikada. Koliko god bili glasni, koliko god danas pokušavali da manipulišu ti Đilas i Bastać i tako dalje, oni su sa Miškovićem i njemu sličnima sarađivali, bili kompanjoni. A zna se gde postoji ta vrsta odgovornosti, spremnosti, pa i rezultata koji se vidi. Na samom kraju, jeste videli fotografije studija televizije Šabac na trećem spratu? Niste videli. Donećemo vam današnje novine pa da se svojim očima uverite, a vi posle sami odgovorite je li to korisno vama, nekome iz vaše stranke, ili ja mislim samo Bastaću, Miškoviću, Đilasu i tim ostalima koji pripadaju tom okruženju. To je jedno, mislim, potpuno korektno pitanje za kraj ove naše rasprave. Šta ste vi dobro učinili bilo kom građaninu na Starom gradu time što ste to dozvolili i to pomogli? Pravo na repliku, narodni poslanik Branimir Rančić. Zahvaljujem, predsedajući Arsiću. Mislim da u ovom visokom domu treba da govorimo istinu i samo istinu. Prethodni govornik iz Srpske radikalne stranke je govorio da mi, Srpska napredna stranka, u opštini Merošina imamo koaliciju sa Demokratskom strankom. Apsolutno nije tačno. Ja sam proverio, u opštini Merošina na vlasti je Srpska napredna stranka, gde dva odbornika iz grupe građana koji su podržavali Demokratsku stranku, a sada podržavaju Srpsku naprednu stranku. Znači, to su odbornici grupe građana koji nisu članovi Demokratske stranke i nisu učestvovali na listi Demokratske stranke na opštinskim izborima. Radi istine, bio sam dužan da kažem sledeće. Pravo na repliku, narodni poslanik Aleksandar Šešelj. Hvala, gospodine Arsiću. Što se tiče konkretno opštine Merošina, ja ne znam kako je neko izašao na izbore, ali ako se posle toga legitimiše za skupštinskom govornicom u skupštini opštine kao odbornik Demokratske stranke, onda se valjda smatra da je on odbornik Demokratske stranke. A to kako je izašao, da li je izašao kao grupa građana, kakve to ima veze? Koliko je ovdje grupa građana izašla i koalicija? Ja sam samo rekao da ako postoji princip, ja bih poštovao princip da nema, na primjer, koalicija sa Demokratskom strankom i tako dalje, da vi, ako vi to već zastupate, ali onda ga vi treba da ga i poštujete. Pa ne znam kako je kod vas u Inđiji, gospodine Rističeviću. Evo, ovo je konkretna situacija. Do skoro je bilo i u Rakovici, između SNS i Demokratske stranke. Do 2016. godine. Nema potrebe meni da pokazujete bilo kakve fotografije iz novina ili da ja idem tamo da proveram šta je u kojoj prostoriji u zgradi opštine Stari grad. Ja nisam ni policija, ni tužilaštvo, ni odeljenje za privredni kriminal, ništa od toga. Sve to što postoji tamo, ako imate dokaze, molim vas, ja ću vas podržati ukoliko se ispostavi da ste vi u pravu. Nećemo da verujemo ni teškim rečima, ne morate ni vi meni da verujete, a ni ja vama. Ali kada sud nešto utvrdi, onda je to istina. I onda se tome veruje. Pozivam vas da ukoliko ste sigurni, imate dokaze, što pre moguće, dostavite te dokaze nadležnim organima, da to ispitaju, problem reše i odgovorne kazne. Videćemo posle da li je odgovoran neki radikal ili neko drugi. Ne bih vam preporučio da mi ovde shvatamo kao uspeh i da doživljavamo neko veliko zadovoljstvo time što će Ramuš Haradinaj da se pojavi pred nekim međunarodnim sudom. Haradinaj je već potrošena roba u očima međunarodne zajednice. Oni su dobili ono što su hteli. Okupirali su srpsko Kosovo i Metohiju. Izvršili su etničko čišćenje srpskog naroda sa Kosova i Metohije i sad nas još teraju da se još dodatno ponizimo kako bi ga i de jure priznali takozvanu Republiku Kosovo kao nezavisnu državu. A to sad nam je slaba uteha što će Ramuš Haradinaj da bude negde procesuiran pred nekim tamo sudom izmišljenim
Sve one glavne presude koje su međunarodni sudovi, to jest kvazi sudovi, doneli su već donete i 90% njih je upereno protiv srpskog naroda. A to sve govorim zbog odnosa međunarodne zajednice, takozvane međunarodne zajednice, to jest političkog zapada koji ima prema Srbiji i srpskom narodu. Uvek će uraditi nešto što nije na našu korist, to jest na našu štetu. Uvek će se starati da što je više moguće razbiju srpsko nacionalno jedinstvo, rasparčaju Srbiju u što više država, izazivaju probleme kao što su i na Kosovu, kao što su i ovo sa taksama, kao što i zastrašivanje Srba sa upadom takozvanih specijalaca ROSU na sever Kosova. To je sve upereno protiv opstanka Srba na Kosovu i Metohiji. Nemojte da mislite da Međunarodna zajednica i Sjedinjene Američke Države nemaju mehanizam da to sve spreče i da zaštite srpsku zajednicu koja danas živi na Kosovu. Podsjetiću vas, predsednik Republike Aleksandar Vučić, u to vreme premijer, je najavio 2015. godine da će garant opstanka srpskog naroda na Kosovu i Metohiji biti takozvana zajednica srpskih opština, to jest asocijacija svih opština u kojima su većina Srbi. I izigran je od strane Međunarodne zajednice Europske unije. Sve je Srbija ispunila iz tih briselskih sporazuma, a Priština ništa. I niko nije podigao glas u zaštitu srpskog naroda. Jedino naši tradicionalni saveznici u Ujedinjenim nacijama, to je Ruska federacija, Narodna republika Kina. Uvek će tako biti. Treba da budemo poučeni iskustvom i prethodnih vlada i prethodnih predsednika. Uvek će to biti na našu štetu. Nekada manje, a nekada više. Slaba nam je uteha to da li će biti Ramuš Haradinaj u nekom zatvoru ili će biti premijer Kosova, oni su svi samo marionete u rukama Sjedinjenih Američkih Država. Pravo na repliku narodni poslanik Marijan Rističević, pa zatim Vladimir Orlić, izvolite. Dame i gospodo narodni poslanici, naše pravo da hapsimo i istovetno pravo opozicije da hapsi. Narodni poslanici Skupštine Srbije ne hapsi. Postoje tri grane vlasti. Zakonodavna, sudska i izvršna. Mi možemo kao Skupština da razrešimo ministre, vladu, i možemo samo da biramo sudije koji se prvi put biraju na funkciju, a koje prethodno selektira Visoki savet sudstva iz doba čuvene žute reforme. E sad, kad bi tražili, stvar ide ovako. Oštećenje znakova je krivično delo, saobraćajnih znakova. I svi smo mi svedoci da je Bastać to uradio. Svi smo to videli. Svi smo videli da je izazivao opasnost time što je pregradio jednu ulicu, da je sprečavao ljude da rade. Počinio je više krivičnih dela. Mi sumnjamo i tvrdimo da je on to počinio. Ali čekati da sud presudi, pa tek onda o tome da pričamo, je za mene pomalo onako, da ne kažem glupo. Sudska vlast je sigurno nezavisna od ove izvršne i zakonodavne vlasti. Sigurno. To ja potvrđujem. Ali nije nezavisno od bivše vlasti. Čuvenom reformom Bastać, LDP i cela ta ekipa koja čini vlast na Starom gradu je postavila sud svoje partije. I sad očekivati da ja prvo sačekam da Bastaća presude za ono što sam video rođenim očima, da sačekam da ga presudi sud njegove partije, e pa to bi bilo kao kad bi čekao da Albanci sami osude Haradina i Tačija, to je veća mogućnost nego da sud Demokratske stranke presudi Marka Bastaća. To teško možemo dočekati, jer to je sud njihove partije selektira negde 2009. i 2010. godine,
onda su te sudije izabrale Visoki savet sudstva, koji jedini može da razreši nekog sudiju ukoliko krši zakon, a sudija Majić je najbolji dokaz. Ni kad Vrhovni kasacioni sud utvrdi da je došlo do kršenja zakona od strane sudija, on opet ne bude razrešen na Visokom savetu sudstva. Nije ispravno očekivati da sud njihove partije presudi njihove članove. Hvala. One koji su ih postavili. Hvala. Pravo na repliku, narodni poslanik Vladimir Orlić. Evo, sad ste uradili upravo nešto za što nisam mogao da pretpostavim da je moguće da uradite ikada. Pokušali ste da devalvirate, da bagatelišete situaciju u kojoj Ramuš Haradinaj, dakle čovek kao što je Ramuš Haradinaj, snosi odgovornost za ono što je činio srpskom narodu. Da me neko juče pitao da li je tako nešto moguće da ja čujem, pogotovo da čujem od političkog predstavnika Srpske radikalne stranke, ja bih rekao apsolutno nemoguće. A vi ste to sad uradili. Šta je taj čovek uradio? Jel to zaslužuje neku osudu? Ja mislim da je to pitanje koje se ne postavlja, bar ne u zemlji Srbiji, bar ne srpskom narodu. Kako je do toga došlo? Pa nije sigurno. Nije sigurno zahvaljujući onima sa kojima činite koaliciju na Starom gradu ili bilo gde drugo. Nego upravo zahvaljujući principijelnom jasnom stavu Aleksandra Vučića, vlade Srbije, Srpske napredne stranke, koji setite se koliko dugo traje. Upravo zato što smo mi na tim stvarima insistirali, mi ovakav epilog imamo, kada reč o Ramušu Haradinaju. Ali o svemu drugome što ste pomenuli, jel se za takse koje su uveli ovi iz Prištine kao temu zna, upravo zato što mi insistiramo na tome da je to tema i da to tako ne može, da bez toga neće moći ništa da se desi dalje, da nema dijaloga bez toga. Pa zbog toga imate i stav i Evropske unije i Sjedinjenih Američkih Država, koga god hoćete predsednika da je dolazi u Srbiju ovih dana. Svi kažu, jeste u pravu ste, Beograd je u pravu, zato što mi na tome insistiramo. A ne ni Bastać, ni Đilas, ni bilo ko od ovih vaših s kojima ste tamo na Starom gradu. Jer zajednica srpskih opština tema zbog toga što ju je kao temu uveo Aleksandar Vučić, pa je formalna obaveza za Prištinu, za koju opet svi ovi, za koju do juče niste mogli da pretpostavite da će ikada i na najmanji način biti na našoj strani. Sada kažu, u pravu ste, to treba i to mora da se desi. Ko je to postavio na sto? Aleksandar Vučić. Ko je to uneo u sporazum? Aleksandar Vučić. Vi sad kažete, treba nam zajednica srpskih opština. Ne biste se setili te zajednice srpskih opština da nije bilo Aleksandra Vučića. I o tom briselskom sporazumu da naučite još nešto. Srpski narod je, zahvaljujući tom sporazumu, iako se nalazi u situaciji da će KFOR da počisti, dakle ne više ni duge cevi nekoga iz Prištine, nego KFOR da počisti sve ljude koji su se starali o bezbednosti našeg naroda i koji su ga politički predstavljali tamo 2012. ili 2013. godine, došao u situaciju da ne to, nego ima s druge strane svoju policiju koju čine Srbi, koju priznaje i KFOR i svako drugi na svetu. Da ima svoje sudije koje priznaju i KFOR i svako drugi na svetu. Da bira svoje političke predstavnike koju priznaju i poštuju i KFOR i svi drugi na svetu. Da je, dakle, maksimalno zaštićen, a da mu ne preti ona opasnost kako je bio izložen 2012. 13. godine. Za to treba mudrosti. Za to je potrebno malo više od biti glasan u skupštinskoj raspravi. Za to treba malo dubljeg razumevanja, planiranja, pa kad razmišljaš na taj način, još neke 2012. ili 13. godine, onda 6 ili 7 godina kasnije ostvariš ono što je za svakoga drugog bilo apsolutno nemoguće, što im nikada nije bilo tema, što im nije dolazilo na um. Ostvariš da neko poput Ramuša Haradinaja više ne može da radi šta god misli, kako god hoće u Prištini. Ko je drugi to mogao da obezbedi? Koji je drugi bio način? Pa nije bilo toga. Nikome na pamet padalo nije da je tako nešto u ovoj zemlji uopšte moguće. I to ima veze sa onim nivom odnosa koji pokazuješ i društva koje biraš. Gde god se, pogledajte bilo koju lokalnu samoupravu u Srbiji, gde god se pita Srpska napredna stranka, a bira se učešćem, radi se onako kako mi smatramo da je ispravno. I tu ima i ozbiljnosti i odgovornosti. I ako se pogreši, ima posledica. Ali se radi onako kako mi smatramo da je ispravno. Ko odlučuje kako se radi na Starom gradu? Opskurni neki Bastaći, Đilasi, ove njihovi Marinike Tepić i tako dalje. Ovi što im pomažu, što im zaslužuju, uključujući tu i vas, ne pitaju se ništa. Oni samo omogućavaju tim i takvim ljudima da rade šta god oni hoće. I kad god odgovorite, a gde je presuda? Niti ste odbranili njih, niti ono što rade na Starom gradu, niti ono u čemu vi učestvujete i što omogućavate na Starom gradu, da znate. Samo ste delovali meni na trenutak neozbiljnije, dali mi priliku da vas pitam, pa dobro, kad možete vi potpuno neodgovorno da kažete Labus je savjetnik nekome u vladi ili Aleksandru Vučiću, potpuna besmislica, neistina i potpuno neodgovorno, ili Vlahović.
sve potpuno jednako neistine i besmislica. Ali da vas pitam, a što se tu ne setiste, mada mene ti ljudi uopšte ne zanimaju i neću uopšte da ih branim, što se ne setiste da pitate za njih, je li ima neka presuda? Ne, presuda vam je važna samo kad se postavi pitanje Bastaća. Koga birate, šta podržavate i što je najvažnije, u čemu učestvujete? To ceni način na koji vas ljudi vide. Isti oni ljudi koji će za ovo što se danas desilo vezane za Ramuša Haradinaja da kažu alal vera, svaka čast Aleksandru Vučiću, vladi Srbije i vama koji ste u tome učestvovali i to podržavali. Što će da kažu vam? To je pitanje za vas. Pravo na repliku, narodni poslanik Aleksandar Šešelj. Ja sam uvek govorio da nedostaju i sudski procesi i presude protiv istih tih lica koje ste sad vi naveli. Isto kao što kažem i za Marka Bastaća i za bilo koga drugog, tako sam isto rekao i za Dinkića i za Vlahovića i za Labusa i za sve ostale koji su učestvovali u tom organizovanom pljačkanju Srbije. Pozivati se da je nešto definitivno, neko zakonsko rešenje ili odluke koje je donela bivša vlast, to ne znači da je to doneto jednom za svagda. I jednom za sva vremena neko je napravio ovakvu reformu i to sad je, mora da se poštuje, za sva vremena to ne može se promeni. A nije tačno, postoje procedure po kojima se zakoni menjaju ukoliko oni nisu dobri. Tako da sada pominjati to donela je bivša vlast, pa sad mi smo to zatekli tako stanje, ne znači da ne može da se promeni. Ja ću mnogo od vas da naučim, to ste u pravu, gospodine Orliću. Ali vi meni delujete veoma naivno, infantilno, ukoliko sada mislite prvo da će da se desi nešto epohalno sa Ramušem Haradinajem, da će on konačno pred međunarodnom zajednicom da odgovara za sve zločine koje da je bio, dakle, direktan počinilac u ratnim zločinima protiv Srba, ukoliko vi mislite da je sad došao taj čas. To je naivno. On je dva puta suđen u tom Haškom tribunalu, oba puta oslobođen. Zato što je američki projekat i američki čovjek na Kosovu i Metohiju, koga su Amerikanci doveli na vlast. Nema razloga da mi sad verujemo da će biti drugačije. Jednostavno, Amerikanci tako rade sa ljudima kojima istekne rok trajanja. Kao toalet papir. Posle upotrebe se baca. To rade Amerikanci sa svojim projektima i eksperimentima i ljudima koje oni kontrolišu marionetama, ne samo na Balkanu, nego svuda po svetu. To valjda treba da naučimo iz istorijskih iskustava. Vi meni kažete, ovi na Starom gradu, ovi vaši. Pa, da se dogovorimo. Vi ne znam da li možete da pričate da u ime Srpske napredne stranke, ali evo ja ću da pričam u ime Srpske radikalne stranke. Srpska radikalna stranka će poverovati u sve što vi pričate i napustiti vlast na Starom gradu, čim vi napustite vlast u Novom Sadu sa Nenadom Čankom i kad napustite vlast u Tutinu, Prijepolju i Priboju sa Sulejmanom Ugljaninom. Čim vi napustite Čanka i Ugljanina, mi napuštamo Bastaća, poverovamo na reč i dobit ćete još i naše izvinjenje za sve ove dane kada smo raspravljali o tome. Podsjetit ću vas, taj Nenad Čanak, vaš koalicioni partner iz Novog Sada, je hteo da pozove, a mi smo ga u tome sprečili, jer smo tu temu, o toj temi govorili u javnosti, predstavnike šiptarskih stranaka sa Kosova da budu gosti u Skupštini Srbije kao predsednik odbora za evropske integracije na mesto na koje je izabran glasovima vladajuće većine. Nenad Čanak je tako postao predsednik odbora za evropske integracije. Srpska radikalna stranka misli da je državi Srbiji neophodan potpuni konsenzus u cilju borbe za očuvanje Kosova i Metohije u sastavu Srbije. I sve što vladajuća koalicija bude uradila, a da bude u korist očuvanja Kosova i Metohije u sastavu Srbije, imaće našu podršku. Ali mi vidimo da vi ovde podržavate Nenada Čanka koji zove predstavnike kosovskog parlamenta u Beograd, u Skupštinu Srbije. To je mnogo gore i od ovih koji su zvali hrvatski poslanike pa smo ih ovde napadali kada su ih dovodili u obilazak Skupštine. Setite se toga, setite se Pernara. A evo ga vaš koalicijni partner Čanak hteo da dovede šiptarske teroriste sa Kosova.
nemojte da prebacujete nekome za trn u oku, a ne vidite u svom oku balvan, gospodine Orliću. Hvala na vremenu. Pravo na repliku, narodni poslanik Vladimir Orlić, izvolite. Dobro, to je potpuno jasno da smo mi svima krivi za sve. Što Nenad Čanak nekom šalje pismo, to smo u vašim očima krivi mi. A to što Nenad Čanak kaže da je Vojislav Šešelj osuđeni zločinac, a nije otišao izbačen iz Skupštine, to smo njemu opet krivi mi. Svima smo, koji se nalaze u nekom sporu međusobnom, uvek krivi mi. Mi smo na to navikli. Nama tu ništa novo nije. Ali među stvarima koje treba da naučite jeste da se vi, osim za sobstvenu poslaničku grupu, ne pitate ni zašto u Narodnoj skupštini. Ništa odobravate, ništa zabranjujete. I to što Nenad Čanak ne može da nešto organizuje ili neko peti, to može samo da bude zasluga nas koji imamo većinu u svakom odboru. Nikoga drugog. Što se tiče odnosa prema ovome što se dogodilo danas, Ramušu Haradinaju, da li će da bude osuđen ili neće, za mene je trenutno mnogo manje važno od činjenice da je taj čovjek pozvan na odgovornost. Čime ste vi učinili da on bude pozvan na odgovornost? Evo, mi nismo bili sposobni, mi nismo znali, mi smo, kako ste mi rekli, malo pre infantilni, pa smo to tek danas obezbedili. Jeste ga vi isporučili za odgovornost juče, pre 5 dana, 10 dana, pre godinu, dve, pre koliko? Niste nikada. Je li neko od ovih vaših Bastaća, Đilasa, Tadića, sa kojima već činite tu većinu na Starom gradu, to uspeo? A nije, naravno. Nije niko dok nije došlo do nas. Toliko smo mi nesposobniji, infantilniji, šta smo već. Baš kao i ono što smo pričali o Miroslavu Miškoviću. Niko od vas sposobnih nekako to nije uspeo da uradi, nego je na nas palo. Niko nije mogao režim žutog preduzeća da smeni dok se mi nesposobni pojavili nismo. I nema nikakvih problema. Nek budemo takvi, nek budemo dežurni krivci svima. Ali ove stvari ostaju kao rezultati koji se beleže Aleksandru Vučiću i nama, a ne nikome od vas koji ste tako dobri i sposobni. U Novom Sadu, koliko je meni poznato, niko ne rastura gradilišta, niko ne baca novac na angažovanje tih huligana, kriminalaca, kao što radi ovaj Bastać. Tamo se mi, zaista u Novom Sadu, mi se pitamo kako će da bude. I ja nešto nisam primetio takve stvari. O tome sam govorio malo pre, treba malo slušati. Tamo gde se mi pitamo, bude onako kako mi smatramo da je ispravno. Na Starom gradu bude onako kako Bastać i Đilas misle da je ispravno. I šta je težina vašeg položaja u ovom trenutku sada? Što vi to podržavate, što vi to omogućavate. Ne možete da pronađete ni jedan primer u Novom Sadu ili na drugom mestu, gde se pita Srpska napredna stranka da postoji ta vrsta tereta i ne možete da pobegnete iz te priče sa pitanjem da li postoji negde neka presuda. Ne postoji presuda, ali ako vas zanima, ta televizija Šabac, koju ste udomili tamo sa Bastaćem i Đilasom na onom njihovom trećem spratu, ja mislim da se direktno finansira od strane grada Šapca. Tog njihovog društva, udruženja, te iste ekipe, tog istog kartela, jer su predstavnici tog grada išli u Peć da se tamo slikaju pod simbolima samozvanog, takozvanog nezavisnog Kosova. Jeste vi pitali Bastaća na što ovo liči? Jeste mu rekli ne može ovo ovako bez neke presude ili sa nekom presudom? Niste, nije vas bilo briga. Ja vam kažem, ljudi koji te stvari prate, oni će te stvari sutra da cene. Mene ne brine kako će ti ljudi da se izjasne kada ih sledeće godine budemo pitali da li želite ovakve ljude i dalje na vlasti ili neće. Mene brine jedna druga stvar. Koliko će štete da pretrpi Stari grad ili bilo koje drugo mesto do momenta kada ljudi budu pozvani da se te i takve pošasti reše i na ovih koliko već ima mesta na koje je ta pošast uspela da preživi. Šteta se pravi svakim danom držanja tih i takvih ljudi na vlasti i ako u tako nečem učestvujete, ne postoji skupštinska rasprava u kojoj to možete da opravdate. Ne postoji, pa čak ni ako pokušate to da zamaskirate manevrom kao što je bagatelisanje srpskih žrtava i važnosti teme kao što je da neko odgovara za ono što je Srbima radio, kao što je Ramuš Haradinaj radio. Znate šta, znate koliko, znate u kojim dimenzijama. Ni tako zvučnom temom ne možete od ove svoje odgovornosti da pobegnete. A dodatno još mislim, ne ide vam uopšte ni politički u prilog, ani na čast da pokušavate da odgovornost Ramuša Haradinaja, odgovornost strahovitih srpskih žrtava pocenite zbog toga što ćete sutra da dobijete šta? Jedno mesto više u nekom preduzeću na Starom gradu.
Poštovane dame i gospodo narodni poslanici, pošto rasprava o replikama traje već duže od sat vremena, u skladu sa članom 112 Poslovnika određujem pauzu u trajanju od 5 minuta.